se mislim da li da ti kazujem ili ne kazujem. Ako ti kazujem, će rekneš, ete, potrčaja odma da mi kazuje. Čim videja da ništo ni mi je kako valja, sal mi se siti i raduje. Al, ako pa niti kazuje, ima da rekneš, ne čaja da mi kaže, a moga, bićim bi ništo moga da napravim, da zlo nime snađe di bi dur. I sad, što da pravim? Da ti kazujem pa da me psuješ, jel da niti kazujem i pa da me psuješ? Vrte, suka, reši, će ti kazujem pa puška top neke. I taman zinu da prozborim, uapa se za jezik. A što pa ti da mu prv kazuješ? Pa posle cel vek da te kune, zinu pa se učuta. Al pa, čovek sam, komšija sam ti, brat sam ti u Hrista Boga. Ako ja niti kažem, a koji će, dušmanin sigurno neće. Pa se vrnu i zinu, če kazujem i gotovo. Pa misle ja, ti što mi uvek misliš, bolje da ti ja kazujem nego od drugoga da čuješ. Ono, ako se uzne zozbiljno, stvari ne za kazuvanje. Ali, kude da niti kažem, živ sram bi me izeja, ne sam ti kazaja, cel život bi se posle kajaje. Sputura se na tam, na van, što da pravim? Imanu, ne je to i lako da se kazuje, zato i valja da si fiškal čovek, da umeš da kažeš na čoveka da ni ga zaboli. Pa i kad ga zaboli, da ni ga zaboli do kosti. Ete, za toj sam se vraćaja dva tri put. Te nadku te, te nadku. I niti kazao. A ti uzni kako hoćeš, ja ne presaldumi. I još sam na dva pamet. Što je to dobro da napravim? Da ti kazujem, jel ne kazujem?